jedna od napuštenih gradskih kotlarnica koja će u narednih nekoliko meseci, a sasvim sigurno do kraja godine, postati dom za mlade beogradske bendove. Posle odlaska iz Bigza tražili smo dugo rešenje kako da pomognemo mladim beogradskim bendovima i ovaj prostor ćemo pretvoriti u prostor u kome će se izvoditi koncerti, u kome će oni moći da probaju, u kome će moći da snimaju svoje prve pesme i na taj način ćemo stati za naših beogradskih bendova. Naravno, biće urađena kompletna izolacija, da ne smeta ljudima koji žive okolo. Sledeće godine u ovo vreme na ovom mestu slušat ćemo mlade bendove i bit će puno mladih ljudi. I vidjet ćete kako jedan ovakav prostor koji sada izgleda potpuno zapušten, možemo da preuradimo u prostor koji će biti pun života i koji će davati snagu mladim muzičkim stvaraocima u Beogradu.